monolog nego politički dijalog. Zeleni san, izgubljenu ljubav, izgubljenu bitku. Aleksandre Vučiću, zar ćeš radije hapsiti, prebijati ljude, gurati studente ni stepenice, samo da im ne bi dozvolio 5 minuta na RTS-u? Tako je! Kada ćeš prestati da zloupotrebljavaš žandarmeriju i policiju? I kada ćeš prestati da ih huškaš na svoj narod? 2014. su pričali da ćemo 2016. živeti bolje. 2016. da ćemo 2018. živeti bolje. A evo, ja vas pitam u 2019. da pogledate vaše novčanike i recite mi, da li živimo bolje? Ovo više nije pitanje da li se za vlast i opoziciju. Ovo je pitanje preživljavanja jednog naroda. Ovo je pitanje mi ili on, oni ili Srbija. Ovde sam zbog moje dvoje dece koje sam danas ostavila kući, kao i svake subote čuvaju babi i dede, da bi mi mogli da se borimo ovde na ovom mestu i da protestujemo kao i svi ostali građani da deca sutra žive bolje. Ja čisto sumnjam ćemo mi dočekati da nama bude sjajno, ali moramo da počnemo da se borimo da bi se uspostavili neki normalni uslovi da bi dalje mogli da gradimo svoju zemlju. Pa ja sam bio i u protestima 90. godina, ali nikad da se ostvari ono što ja želim da našom zemljom ne upravlja čovek nikada, nikada, samo da upravljaju pravila. Ovo je mnogo teže nego 90. godine, jer on ima iskustvo sad, to su ti ljudi koji su i onda bili, nema isto Šešelj i Milošević. E, i sad je Šešelj i Milošević, isto. Volim ovaj grad i ovu zemlju, gde njoj želim najbolje i zato sam ovdje.